Ekipe Sensei, novo nastala ekipa. Evo vidimo, momci se spremaju za put u Prag na District LAN, tako? Turnir. Sada će nam oni reći nešto više o njihovom putu u Prag. Tu je Jurić, najveća glava koja će da vozi ka Pragu. Jure, da. Kaže mi, kako je u ekipi? Uformili ste ovu ekipu, imate novog člana, jednog jako ozbiljan igrač i veliko pojačanje za vas. Normalno, čovjeca misle će nam doći ideal u ovoj ekipi. Ima dosta iskustva, mnogo više vjerojatno od nas ovdje nešto sad ovdje. Mislim da će nam dobro doći što se tiče, ne znam, taktičko nekog dela, što se tiče pucanja, svi znamo kako šopica puca i kako to izgleda. Nije ništa lošije, ne znam koliko od nas, ali što se tiče taktičkog dela i nekih protivnika i ozbiljnosti, mislim da će nam doći idealno i da ćemo mnogo bolje i brže napredovati nego što smo to do sada radili. Šokice, dobrodošao u ekipu CNC. Hvala. I evo, uzeo si drugo mesto na Crnom Stormu u E-Prag ekipi, ali možeš da kažeš nešto više, pošto verovatno naše gledalce zanima otkud sad ti u ovoj priči šta se dešava sa E-Prag ekipom. Pa ništa, imali smo neke nesuglasice unutar ekipe i ja mislim da to nismo mogli nikako da rešimo osim nekim radikalnim potezima koji sam ja napravio, pa sam izašao iz te ekipe i momci i sve ja sam jednom pružio priliku, ja nisam se na to odnosio. Vidjet ćemo, verujem ovu ekipu, mi ćemo srviti koliko možemo, pa da se ne osimljamo. Cilj je do kraja. Johnny, reci nam ti nešto, šta ti misliš o ovom putu u Pragu i mislim, kako misliš da će biti tamo? Jake ekipe će doći tamo i vi ste mladi relativno, ali imate sada jako kompletnu ekipu što se tiče i taktičkog smisla i pucanja. Šta misliš kod? Mislim da će biti dobro iskustvo i da možemo nešto uraditi, nadam se. I samo bih htjela dodam da će Šokica biti tim lider u ovoj ekipi, iako je nov, to je to. Pustili smo mu odmah tu. Ne možda. Da gledamo smo sve, pa će vidimo kako će. Krivo mi je, htio bih da spomenem Lesija. Krivo mi je što ne ide, ali eto, bilo je. Viša sila. Viša sila. Šta ti misliš, Šokice, kako ćeš znaći sada na Barzijevoj poziciji? Pa mislim da će se dobro snaći, samo moram malo više da poznam Bim Game. Nisam igrao u drugoj ekipi od 2008. godine. Navigao sam na Velja, na Aleksu, na Bagija, pa i na Nega koje je igrao sam ovdje pola godine. Ali, ljadan se to je ulozi, tim lidera. I kako se osjećaš sada? Ušao si u ekipu i već ideš preko, a drugo nisi bio. Moraš pezati. Ja sam pustio, ne znam šta je bilo postavljeno. Da, koja nije, drugo nije naš. A to je veliki bonus što je ono preko, nije mi to uopšte bila glavna stvar kad smo ulazili na ekipu. Evo znam na noke sve sa turnija, igrali smo nas puta jedni pet u drugih. Vidim da je super atmosfera, svi ko će da igraju kanter, svi imaju bolju želju za napretkom. Super, ja sam srećan zbog toga što se desilo, sam srećan. Davide, šta ti misliš, niste prošli grupe na Crnom Stormu, ali evo sada imate i prinovu i vežbati i sve živo. Tako su to očekivaš? Na tom turniru. Mi smo ni igrali, ali imali smo to. Malo smo loše slatke protivnike, kažeš. Klasičan kick. Mi smo tekove. A da. Sjajno stav Šokicu došao. Zauzeće sve ono, kako se kaže, tim vidiš da ti sve to. Mi smo, šta znam, Johnny, ja smo slabiji kod one
nikad nisam vodio, uvek sam pucao sa strane, da te razmišljao svoju igru i to je to. Šta ti misliš, a reci nešto o atmosferi u ekipi? Atmosfera u ekipi je stvarno odlično, ozbiljno šuču. Sada čekam sada čokice, sve što je glupi s nama, a bit će to odbrzo. Neće mi treba to stvarno, pa što znamo drugo, dobro je već. Tako da neće biti problema. Malo mi žavi se ove sjeda spomenuo, što dečko se donekle uklopio, trebalo bi mi još malo da, mislim, rekli smo neke stvari što je trebalo promeniti, to je krenuo mijenja, ali šta bi se desilo, da lijepi ga ne može ni ide. Tako da, dečka spojite sta, nije ništa treba. Da, da. A reci mi, ovaj, ja sam čuo da su se fanovi razočarali u tvoje poteze, kakvi meni sad stoje ovo sad što je bio. Dobar, izvinjavam se, izvinjavam se. Stvarno, ispravi se to. Jure, kako misli ćeš ti izdržati put, pošto ćeš voziti, ne znam koliko ima, preko 1000 km? 900 i nešto ne vezi. A mislim da nije problem, više smo stalo tako preko i vozili smo i... Verujem se da nije problem. Više mi problem da rata malo cimo vraćali, pošto neće spavati, da ćemo se uveče. Ali nije problem nikak. Mislim da ćemo to završiti kako treba. Recite ljudima, znači ide vas petoro i ide... Stojić. Stojić, Andrej Stojić. Andrej Stojić, menadžer ekipe za Sejo. CEO. I reci mi ovaj, kad će se znati te grupe i... Ne znam, mi se nadamo do 11. je neki kao deadline za uplatu i to sve to je na sreda, ako se ne varam. Znati ko će biti. Verovatno u sredu uveče ili četvrtak ljudi, tako da će ono izbaci grupe, da bi ljudi znali zbog puta kada se dolazi i sve. Za sad imamo prijavljenih 9 ekipa, ali smo gledali na Twitteru i sve prijavlja se Navi, hoće da dolaze, sad ne znam da se čeka taj dečko iz organizacije koji nije vidio te poruke. Nije bio tu. Ovaj vikend nešto nije tu. Ima neki van turnir, valjda, nisu tamo kod njih nešto i po ponedjeljka će vratno biti još ekipa koju uplatili, ja se nadam, oko 15 ekipa očeka. Ako bude manje, isto će se održati turnir, bit će iste nagrade, bit će isto sve. Idemo tamo da se borimo, pa ćemo vidjeti. Dobro, vi svi vrlo dobro znate te ekipe i upoznati se sa njihovim načinom igranja i sad Čokice ti najbolje poznaješ, te mi se slobodno mogu da kažem, to si go te ekipe pošto si pracao kod tih ekipa većine. Šta mislite vi generalno, da li možda možete napraviti neko iznenađenje na tom turniru? Pa ne znam, pa znam, sad ovaj turnir vate na krštenje, ali ja sam te dušao ekipu i odmah idemo preko na taj veći van, gde će biti stvarno dosta ekipa. Pa ne mogu sad kažem da ćemo mi ispasti grupe, da ćemo biti prvi, to je random, ne znam kako ćemo ići kras ovih dana, ali verujem ako budemo igrati kao što znamo da možemo pobijemo dosta ekipa koje su prijavljene sad. Sad ove favorite, Navi, ne znam koja šta mu dolaze od ovih frekvenci ekipa, očekujem dobar rezultat, ne mogu sad kažem da ćemo mi ih uveriti, nismo imali prilike da držimo toliko, ali sigurno ćemo se uveriti koliko možemo. Kako bude bić. Ali mislim da će biti okej, mislim da vam dođe neka malo lakša grupa, da imamo dobre šanse i da prođemo, samo ne znam kako će se momci izboriti sa tim pritiskom, ipak je to drugačija atmosfera, turnira u Srbiji, tu ima nekih očekivanja, tamo ljudi dolaze spremni, čak su tu, znači da verujem da mogu nešto uvijek, svi imaju samo priznanja, pa ćemo morati malo i na tom psihološkom aspektu da pojavimo, ali ako to sve bude okej, očekujem da ćemo kraći te grupe, pa posle kako kraće bude, ne znam gde će. Recite mi još za kraj, šta mislite o ovom potezu vaših sponzora, Sensei Igronice, da šalje direktno u Prag kao vaš drugi turnir, ajde da kažemo, pošto ste završili Xeno Storm, ali imate nešto da kažete povodom toga i... Ja mislim da možemo tamo da popijemo novog kontakta koji će u nekom budućem periodu, da sad kraćem ili dužem, to sve zavisi od nas i nekih drugih ljudi, pomoći da ostvarimo neke naše više ciljeve koji nije samo turnir u inostranstvu ili neki odlazak na taj inostrani turnir koji će nam značiti ili neće značiti da li ispali grupama ili ne. Mislim da ima neke više ciljeve da tamo možemo popijemo dosta stvari, pogod zato što je Mad Cats uzeti pozorstvo turnira. Mislim, pa možda može... Ja, normalno, iskustvo normalno, to nema šta se priča. Ali što se tiče sponzora i svega, mislim da imaju neki više ciljevi i ne samo otići na turnir. Jasno, jasno, slažem se s tom u potpunosti. Imaš neko nešto da doda za kraj? Ja bih želim samo zahvalim ljudima iz Sensei-a što sam vam pružao ovu priliku i nadamo se da ćemo iskoristiti kako treba. Pa što mi sve znaju što jade, ja sam malo rizičan šta bi nas sad. Ovako nisam došli dobro u igrani, ali oni imaju zdravo razmišljanje po tom pitanju i želim da im zahvalim na prilici. To je
takođe želim da kažem ljudima da nas bodre, da nam treba njihova podrška. I jedan Luka Ciparizer je pravoslan simpatija. Ja bih takođe želeo da se zahvalim igronici Sensei koja, evo možemo zvanično da kažemo, od danas postaje i Efrago zvanični strateški partner i u buduće sve naše live streamove koje budemo radili, radit ćemo bukvalno iz ovog prostora, dakle igronica Sensei u Zemunu, vi pratite Efrag i ajmo zajedno da podrimo ekipu Sensei u Pragu, potrudit ćemo se da vam obezbedimo coverage tog turnira ukoliko budemo uspeli. Ali u svakom slučaju pratit ćemo njihove rezultate. Ćao, ćao. Ćao.